Jovane, a on kad stoji pravilno ne može da se baci ovde. A misliš da stojiš tako? Ne, ovu situaciju nisi imao nikad, a gol je sigurno. Malo para, Jovane, malo para, ali ćemo pucati dok ne nakupe 100.000. Dobar dan poštovani gledaoci, dobrodošli u specijalno novogodišnje izdanje Meridian Penalty Challenge-a. Moje ime je Ognjen Radosavljević, a naš današnji gost je jedan od najčuvenijih i najomiljenijih fudbalskih trenera na ovim prostorima, Svetislav Stevanović Limeni. Poštovanje i dobrodošli u Penalty Challenge. Poštovanje i vama, drago mi je što ste došli da posetite Limenog na stadionu na kome sam, da kažemo, ponikao i fudbalski i stručno. I svo moje znanje sam preneo na omladinu, evo i dan danas, i drago mi je, evo što ćemo izvoditi penale, da vidite, ja imam 74. godinu. 84. 74. godinu. Osjećam se jako dobro, evo zdrav sam, živ sam, što kaže, bio sam i u Zadruzi 2 mjeseca i 3 dana i tamo sam postigao velike uspehe, zahvaljujući fudbalu. Fudbal mi je dao sve u životu. Jedino sad što bi imao još želju da kažem da otvorim školu fudbala, da iskoristim ovu priliku i da vam se zahvalim što ste došli, da otvorimo školu fudbala u Ratkovu koja će da nosi ime Svetislav Stevanović Limeni, zbog toga što je postao najpoznatiji trener na planeti. Nema deteta koji nema mobilni, a da ne zna ko je Limeni. Upravo tako, sada je vreme da izvedemo 10 penala, humanitarna je priča, dakle koliko golova postignete, toliko će Meridian 1000 dinara donirati u humanitarne svrhe, pa da vidimo. Slažem se. Prvo pitanje, kome biste više voljeli da budete trener, Mesiju ili Ronaldu? Pa evo da budem iskren, ja sam simpatizer fudbala, ja ne mogu sad da se baš odlučim, ali bi više voleo Mesija. Messi je po meni kreativniji igrač i disciplinovaniji u igri, mada i Ronaldo je vrhunski igrač. Pa dobro, evo da izvedemo prvi početni, da kažemo, početak prve serije penala, ićemo u 2 serije po 5. Ovako ja učim decu da izvode penale ili kaznene udarce, najpravilnije kaznene udarce. Pa evo kad vi budete spremni, ja sam spreman. Ja sam uvek spreman, tako da možemo da krenemo. Golman je tu, drago mi je. Evo prvi penal ćemo da krenemo. Pa neka bude sa srećom i nek bude uspešan rad i neka se deca raduju. Ajde da krenemo. A ko vam je draži, Maradona ili Pele čuveni? Pa draži mi je Maradona zato što je Maradona bio lucidniji igrač od da kažemo, Pelea. A i Pele je bio vrhunski igrač, tako da je dobro što vi ta pitanja postavljate mene, jer ja sam u moje mladosti uživao u njihovoj igri, a čak sam imao čas za tim generacijama da ja igram fudbal, da napomenem velike igrače s kojima sam ja igrao, Bačića, Fegera, Pintera, Radeta Božičića, to su bili vrhunski igrači s kojima je bilo čas. Raca Gaković, špic igrač u Tekstilcu, Lješević, Vladimir, i sad dosta je njih pokojni, ali kažem, u to vreme sam ja sa njima uživao igrajući fudbal. Jel sme tu igrač da namešta loptu ili kako to ide? Može, kako hoćeš, mogu i ja, to je... Može! Dva penala smo izveli. Prvi penal smo golmanu, da golman, da kažemo, malo doseti loptu. Koji vam je omiljeni klub? Da li je to možda Zvezda, Partizan, Vojvodina, Spartak ili je to ipak vaše Ratkova? Pa da budem iskren, meni je najomiljeniji klub od deteta. Ja sam voleo Partizan, volim i dan danas Partizan i navijam za Partizan, ali nisam ukorali ono partizanovac kad igraju Zvezda, Partizan, da se gložemo. Ipak je to, fudbal je jedna sporedna stvar na svetu gdje ljudi treba kroz sport da se zbliže. Bez obzira za koji klub navijamo. Ja kažem simpatičan fudbal i volim i Zvezdu i Partizan, da ne kažem i Vojvodinu, sve klubove volim. Spartak, naš isto. Bio sam na tim svim stadionima, dočekivali su me raznoraznim ovacijama. Čak je obezbeđenje preskakalo ogradu da dođe da se slika sa Limenim kad me vide na stadionu.
Sad ćemo da probamo da izvedem penal koji odlučuje utakmicu. Ništa ne govorim, ništa ne komentarišem, da vidim da li ćemo da rešimo. Golman je spreman. Ja sam spreman, probat ćemo da vidimo. A dovatio je ipak, to je metar od stative. Gledaj. Ne, ali gledaj. Jovane. A on kad stoji pravilno ne može da se baci dovde. Nikako. Ali teško je pogoditi tu sa ovim patikama, kažem ti. Nije meni. A ispričajte nam, molim vas, za taj jedan incident u lokalnom rivalu Kljajićevu, kada su pokušali da vas isprovociraju, ali ste vi ipak se pokazali kao pravi trener i pobedili tu utakmicu. Pa evo da pozdravimo fudbalski klub Kordun iz Kljajićeva, to su isto moji veliki sportski prijatelji. Mada u igri je teško biti prijatelj, ali svi vole da pobede i ja sam jedan od tih koji sam voleo uvek da pobedim, pogotovo kad smo igrali u gostima. Ne samo da proslavim svoju ekipu koju sam vodio, nego da proslavim uopšte ratkovački fudbal gde su ponikle velike zvezde, da su momka vezali, on je na kućici lupao, urlikao. Do tog momenta su oni vodili 1-0, valjda da me spreče, da dođu do te, da kažemo, neke pobede. Lancima su ga vezali. Lancima su ga vezali, on je urlikao jadan, ja sam bio dostojanstven, izašao sam na 5 metara koji je ograđen prostor kao i ovde i vodio sam utakmicu i utakmica je završena 1-2. Ali je desio nam se i pek da su malo ga u to vreme Trifunović Stefana povredili, da smo ostali zadnji 5 minuta bez igrača, da je bilo još teže za igru. I na kraju svi su me grlili i ljubili, što sam bio veliki čovek. Kako je lepo namesti, ovo je cirkus. Ajmo sad. Ovo se ne brani. Malo para, Jovane, malo para, ali ćemo pucati dok ne nakupe 100.000. Koji biste možda fudbaler voleli da budete, eto, recimo na jedan dan? Možda neka legenda fudbala, ne mora neko od ovih koji su trenutno aktualni. Ko vam je bio omiljeni fudbaler da biste voljeli da vidite kako je on živeo bar jedan dan? Pa volao bi da vidim tog čoveka, jer taj igrao sam pored njega, bila mi je čast, pokojni Radivoje Božičić. Veliki čovek i veliki sportista. Samo je napravio jedan veliki greh kao veliki igrač. Proguto je žabu u Novi Sad na železničkoj stanici gde mi se smučilo to, ali on ipak bio veliki igrač i dao je mnogo golova u prvoj ligi. Igrao je za Radnički iz Ratkova, za Tekstilac, za Kulski Hajduk, za Železničar Sarajevski i mislim da je jedno malo kratko vreme bio u fudbalskom klubu Partizan i kad je batalio fudbal igrao je za Kulu koju je uveo u prvu ligu u to vreme. Znači jedan stvarno vrhunski igrač. Ne, pucamo najozbiljnije sad. Ajmo golmane. Vrhovima prstiju, ali kad čika sveta zvani limen i to šutne, nema odbrane. E sad, kako biste potrošili 1.000.000 evra kada biste dobili, recimo Meridian kladionica je skoro isplatila jackpot u visini od 1.100.000 evra. Pretpostavljam da biste vi osnovali tu školu fudbala, limeni, možda biste na nešto drugo još. Pa evo da vam budem iskren, koliko god da dobijem para ili bi dobio ili na sreću ili kako bilo, sve bi uložio, ne bi meni uzeo dinar, uložio bi za školu fudbala. Da ostane to za sva vremena, kao što će ostati pečat za, da kažemo, pokojnim Maradonom i da ne nabrajam sve druge vrhunske igrače, ja se njima divim. Znači, te pare bi ja lično uložio sa mojim menadžerom Jovanom Anđelićem, koji je sa mnom prošao sve ovo. I ja mu se zahvaljujem. Kažemo, tih 1.000.000, što vi kažete, ja bi bio zadovoljan da otvorimo školu fudbala koja bi se zvala Svetislav Stevanović Limeni i da se nalazi u mom Ratkovu. A kažite mi jednu stvar, ja sam gledao sad ovi iz Chelsea, onaj Jorginho, on ovako trči ka lopti, pa skoči pa onda šutne. Koje su to fore? Pa važno da je igrač u pokretu, ne smeš sad kad se zaletiš pa da staneš. Aha. Razumeš? Ja izvodim sve pravilno, pa sad malo jeste klizavo.
Nikad se ne puca 10 penala jedan za drugim, ali ne bi. Da. Ajmo, probaj opet. Ajmo da vidimo sad. A u desnu stranu ja znam da u levu brani, u desnu se teško sveg i jedan golman je slab u desnu. Šta je nešto najvažnije što pokušavate da naučite mlade fudbalere koji dolaze kod vas da treniraju? Najvažnije je da budu vaspitana deca prvo, da uče školu, da budu dobri đaci. A fudbal nikad ili sport neće izumreti. Oni moraju da slušaju svoje roditelje, da budu vaspitani, da ne troše drogu, da ne idu po kafanama i da žive drugarski kao što smo mi živjeli, moje generacije. Evo, ja sam probao da obuhvatim veći deo generacija. Ova vaša televizija, ja joj se zahvaljujem što ste nam omogućili da iskažem sve ono moje što nikome nisam govorio, evo vama sam sada rekao i drago mi je i kažem dao sam 102 puta krv i svi znaju ko je Limeni i Jovan Anđelić zvani Poštar. Čekaj ovdje da je metnem malo vamo. Blato se klizne se malo, ne možeš ti da uvatiš potkorak. Ali dobro, nema pravdanje. A to je slučajnost. Kažite nam još jednu stvar, da ste selektor fudbalske reprezentacije Srbije, da smo na svetskom prvenstvu i da treba da izvedemo odlučujući penal u finalu. Koga biste poslali da izvede taj penal od naših reprezentativaca? Jako teško pitanje. U tim momentima se traži najprisebniji igrač, najodmorniji, najdisciplinovaniji, najodgovorniji. Ipak bi se odlučio za Tadića, jer on igra u vrhunskom klubu i nadam se da bi on ispunio taj zadatak i da bi nas odveo na svetsko prvenstvo kao i što nas je odveo. Ali sada probamo jednu foru. Probaj. Da vidimo da li ovo prolazi u Ratkovu. Ovako sam na Voždovcu odbranio penal igraču Voždovca. Dobro. Da vidimo da li ću sada odbranim. A misliš da stojiš tako? Da. Ne, ovu situaciju nisi imao nikad, a gol je sigurno. Mislim, možeš... Nema šta. Evo. Samo da ne krene ono što kažeš pre vremena. Kad ja budem u potkoraku, slobodno se bacam. Ajde da vidimo. Ajmo, ali će biti jako blizu lopta. Joj. Nema, Limeni je broj 1, kakvi Voždovci, kakvi Partizani, Zvezde, nema tog ništa. I posljednje pitanje, evo, ljudi gledaju penale putem interneta, putem televizije i svoje fotelje. Oni misle da je to nešto mnogo lako, da je to potpuno nemoguće promašiti. Psuju igrače koji promašali. Da li je zaista tako lako dati penal ili ipak ima tu i do golmana, nije to ni toliko blizu, teško iskontrolisati loptu? Pa da vam se zahvalim na tom pitanju, stvarno je velika odgovornost prvo na igraču koji izvodi, njemu je sužen prostor. Ako gledamo prostor kao prostor, 7,32 je širina gola, 2,44 je visina gola. Znači da je jako teško i jednom i drugom. Penal može samo loše da se, kazneni udarac može samo loše da se izvede i mnogo treba biti koncentrisan jer treba pratiti golmana, jer golman je jako teško biti golman, samo može slučajno da odbrani. Ne omalovažam, mislim, golmane, ali možda se odbrani penal koji se loše izvede, koji se jako dobro, sa dobrim šutem odmerenim u stranu koju se izvodi. Jako je teško dati gol, ali ipak se postižu golovi. Ovo će biti penaltina, vrata je! Klizava trava, inače bi ja to odbranio 100%. Ja mislim da Pixi treba da vas pozove kao savjetnika na svetsko prvenstvo u Katar. Pa ja mislim, pa zvaće oni 100%. Bar podrška neka da se pruži. Ali nemoj da kreneš pre. Neću. Da probaš, samo da vidim nešto. Samo da vidim. Da, moram da šutam, da lopta pada na liniju, da on ne može da je.
Hvala vam, puno. momci. Bilo mi je drago, evo. Ovo nek ostane za ceo sve da vidi. Pomažemo i ugroženu decu i kome god oni daju, puno im hvala. I želim im svima puno sreće i zdravlja. I da im posao cveta, da ne dolaze samo radi humanih stvari, nego i oni momci da imaju koji dinar da žive od toga. Puno vam hvala. Hvala vam puno. Dao sam 102 puta krv ako vas i to zanima. 102 puta sam dao dobrovoljni davalac krvi. Evo vidite, sliku smo stavili, ovo je greška za Voždovac, ali ovo ste Nebitno. vi, ocjene sve najbolje moguće, 87 od 100, pa toliko nema ni Cristiano Ronaldo. Evo ovako da se zahvalim prvo mladom gospodinu golmanu koji mi je ovo priznanje uručio. Ja mislim da će Jovano ovo trajati na našoj školi fudbala ceo život. I puno vam hvala i radujem se ovom poklonu, drago mi je što ste ovo učinili. Bez obzira, poklonu se kaže u zube ne gleda, bitno je biti sportista, bitno je biti čovek. Puno vam hvala. Poštovani gledalci, ostalo je još samo da vam se zahvalim što ste gledali ovu emisiju. Nastavite da nas pratite u 2022. godini. Hvala vam na pažnji, prijatno. I sretna vam nova godina, zaboravio sam, I izvinjam božićni se. praznici. I božićni praznici.